Da li biste mogli da zamislite odlazak u kafić ili restoran u kojem je zabranjeno konzumiranje cigareta i čiji se miris ne osjeća? Iako se to u Srbiji, bar u ovom trenutku, čini nemogućim, sve češće možemo čuti naznake uvođenja ove odredbe u srpskim ugostiteljskim objektima. Lavinu pozitivnih pa i negativnih komentara na ovu temu nedavno je pokrenula ministarka zdravlja u Vladi Republike Srbije, Danica Grujičić, koja je na konferenciji u okviru kampanje Rak je izlečiv pozvala javnost da podrži donošenje zakona o zabrani pušenja u zatvorenom prostoru. Diskusija o ovoj temi traje decenijama, a mišljenja su kao i obično različita. Ja sam zbog onih drugih koji ne puše, zbog nas koji nismo pušači. Jesam. Pa iz zdravstvenih razloga. Ja mislim da treba da se odvoji prostor kao i do sad što je bio. Apsolutno. Pošto je štetno, pozdravljam svih nas. Za ugostiteljske objekte sam za da se odvoje prostorije, znači za konzumaciju cigareta i svih tih nikotinskih proizvoda. Ja sam pušač, ali ne bi trebalo. Pa onaj ne pušač, njemu više šteti nego nama što mi pušimo. U Paraćinu trenutno ne postoji ni jedan restoran ili kafić u kome je potpuno zabranjeno pušenje. U pojedinim lokalima postoje posebno izdvojeni prostori za pušače i one koji to nisu. Vlasnici i menadžeri u pojedinih ugostiteljskih objekata svesni su da će ova uredba jednom biti uvedena i da će morati u nekom trenutku da joj se povinuju. Da li će se ukidati ili neće, verovatno hoće, svedoci smo kako se te stvari odražavaju u zemljama, u našem okruženju, u zemljama Evropske unije, u zemljama u svetu i u Evropi. To će sigurno doći, pitanje vremena, da li će doći ove godine, sledeće ili za 5-6 godina. E sad, naravno, to je neka tema gde mnogim ljudima koji su konzumenti cigareta neće im to prijati sigurno u početku, ali naravno, ako se nešto stavi u zakon, to će morati da se poštuje. Nisam za to, zato što na proslavama trebalo da bude jedan deo za pušače, jedan za nepušače. To bi ne bi bilo baš u redu, ne znam. Mislim da bi bio problem. U letnjem periodu, što se tiče redovnog prolaza gosti u restoranima, postoji bašta, tako da u letnjem periodu to ne bi bio problem, ali bio bi u zimskom periodu. U velikom broju evropskih zemalja sprovođenje ovog zakona uveliko funkcioniše. Ugostitelje najviše brine u kojoj meri bi se ta praksa negativno odrazila na njihovo poslovanje. Verovatno u početku, dok se ljudi ne bi malo navikli na tu situaciju, malo bi negirali, ali ne verujem da bi to išta loše uticalo na poslovanje. Restorani, ozbiljni restorani imaju ozbiljne ventilacije, tako da to bi samo možda smetalo. Odnosno ne bi smetalo, nego bi to dobro došlo ljudima koji su nepušači, a klijenti su recimo nekih ugostiteljskih objekata koji imaju slabe ventilacije. To bi njima odgovaralo. Toku leta ne bi bio problem, zato što ima bašta, ljudi već im sede po bašti na otvorenom i tu je dozvoljeno pušenje, a u zimskom periodu bio bi problem. Smanjilo bi se sigurno dosta. Ljudi su navikli da dođu na kafu, da zapale cigaretu, da popričaju, znači imamo dosta pušača, tako da bi to dosta smanjilo promet restorana. Među prvim zemljama koje je zabranila pušenje na javnim mestima 2022. godine bila je Grčka, a nakon nje stroga zabrana pušenja na javnim mestima uvedena je i u Norveškoj, Malti, Švedskoj, Velikoj Britaniji, Španiji, Letoniji, Litvaniji, Estoniji, Francuskoj, Finskoj, Danskoj, Belgiji i Islandu. U našoj državi se ovom predlogu razmatra još od 2011. godine. I sve su češće glasine da će zabrana pušenja u zatvorenim mestima biti uvedena uskoro, što je dugogodišnja praksa u velikom delu Evrope i sveta.